iskreno sam zabrinuta, ne zapanjena, zabrinuta zbog stepena nekorektnosti, poluinformacija, lažnih informacija, neistina koje ste izneli, a posebno zato što ste ih izneli dan nakon, i to mi je dužnost da kažem građanima kao predsjednica Narodne skupštine, dan nakon protesta koji su prešli svaku crvenu liniju u javnom diskursu, gde su građani mogli da čuju da je neko satanista, gde su mogli da čuju od agronoma da će se deca rađati sa anomalijom, od agronoma. I pozvala sam čitavu opoziciju da preuzmemo svi odgovornost za to šta radimo u ovoj zemlji i kakvu zemlju ostavljamo generacijama koje dolaze. I umesto toga, čula sam od vas da pozivate ljude da dalje dolaze na proteste na kojima takvi ljudi pričaju i dalje širite takve neistine. Nikakva odgovornost za javno izgovorenu reč. Apsolutno nikakva. Nula. Nema veze. Sve je dozvoljeno, valjda, u političkoj borbi. I da se pogledamo ovde jedni druge u oči i da kažemo, zaista, takvu zemlju želimo da ostavimo deci. Kažete mi, premijer u Portugalu uhapšen. A taj premijer je danas predsednik Evropskog saveta. Taj premijer je danas predsednik Evropskog saveta. Zamenio je Charlesa Michela. I vi to znate. Ali sve jedno, za političku borbu želite da izgovorite tu neistinu. I umjesto da smo zajedno danas stali ovde kao parlamentarci i rekli, ljudi, onakve stvari ne smemo da dozvolimo u našoj zemlji. Zato što zatvoramo vrata svakom normalnom i razumnom dijalogu. Ne, vi nastavljate to da radite. I da, u redu, svako će nas suditi za 10 ili 20 godina šta smo radili u ovoj zemlji, kakvu smo atmosferu pravili. I razmislite danas kakvu zemlju ostavljamo naše deci i koliko prostora za dijalog. Da, mi smo na vlasti, a vi ste u opoziciji. I nema normalne i uspešne zemlje bez odgovorne opozicije. Nema. Kakva god vlast bila, nema odgovorne zemlje uspešne bez odgovorne opozicije. Razmislite o tome šta radite.